Dragane, vi ste na vašem malom imanju zaduženi za stočarstvo, međutim, kada smo se videli pre možda neke 2 godine do danas, stvari su se izmenile na bolje. Šta se sve desilo? Pa, sin je se mlađi oženio. Mi smo malo proširili tu proizvodnju i stočarsku i po pitanju povrtarstva. Napredujemo. Šta ste se proširili kada je stočarstvo u pitanju? Pa, krave smo ostali na istom broju, ali pojačali smo, to se kaže, aj za nas, za duplo, tov bikova. I u tome nam za sad ide dobro, ali koliko smo zadovoljni. Vidjet ćete kad ih budete prodavali. Kad budemo prodavali, šta nama ostane, to je to, ali mora da se živi. Mnogi kukaju kada je tov junadi u pitanju. Kakva je sada cena i da li znate kome ćete ih prodati? Pa na neki način je lako prodati, ali nije za neku dobru cenu. Teško je naći ko će da plati pravu cenu, a za novac se čeka, što je najgore. Ko kupuje? Pa kupuju i naši, a kupuju i pazarci, ajde, da kažem, da ne vređam, da. Muslimani. Većinom oni daju keš novac, možda je neki procenat jeftinije, ali šta je tu je. Ali će sigurno kupiti. Pa kupuju oni, nema Kako problema. Se pronalaze uopšte kupci? Kako znaju za vas da vi tovite bikove? Pa to je, taj proces je godinu dana i gde se vidimo, čujemo, ovaj dao, onaj kupio i tako, reklama su usta na usta. Da. Ali ne znam da li ćete se složiti sa mnom, odnosno to je moja slobodna pretpostavka da mnogo kvalitetnije meso može da bude od ovakvih životinja koje vi gajite, jer ih ima manje nego one ko tovi možda 100, jer vi isključivo kada je hrana u pitanju koristite hranu sa vaših parcela. Da, da, to je najmanje procenat vitamina i koncentrata, to dajemo našu hranu, kukuruz, pšenicu, ječam, zov, detelinu i silažu, to je sve ovde kod nas prizadeno. I senažu. Da, većinom i toga ima i zdravija su, bolji procenat mesa. Ali vi nemate kapacitete da recimo proširete i da ih imate više? Pa smeštajni mogli bi, ali nemamo zemlje. Nema zemlje, mi smo ovde mali površinski, da idemo dalje, da kupujemo, to smo izgledali. Koju površinu obrađujete? Pa mi naša 4 hektara i 4 hektara radimo pod zakonom. I tu se proizvede koliko ratarstva, šta sve? Pa većina je ovo negde 4 hektara kukuruza i strnog žita oko 2 i 2 hektara lucerke. I to naravno sve ide u hranu? Sve to ide stoci u hranu, to ne prodajemo, dajemo kroz njih, što se kaže, proturimo kroz stoku, nešto pomuzemo, utovimo i to je to. E, kada je muža u pitanju, mleko se prerađuje u sir i kajmak. Još uvek, da li je na sreću ili na žalost, ali navikli smo tako i mala količina za predaju mleka. Ovo, da bi predavali mleko, bar mora da imaš 150 do 200 litara dnevno, da bi imao malo bolju cenu, aj sad masna jedinica je tu i tamo dobra, i sad mi to ne možemo, ja i supruga smo razapeti, što se kaže, radimo sve i svašta, deca na svom poslu i koliko je toliko. Ali ono o čemu ja stalno pričam kroz emisije kada razgovaram ovako sa malim poljoprivrednicima, ovo što vi radite je jedino rešenje za ovako male parcele. Dakle, da kada imamo 4 krave, da se to mleko prerađuje i da se gotov proizvod, odnosno sir, prodaje. I evo sad ste se vi dosetili pa ste uzeli malo i bikove da ovi tovite, jer drugog izlaza nema. Pa nema, zato što je ovo malo dobiješ neku cenu. Ostane ti, što kaže, surutka vamo za svinje, a bikovi samo čuvaju novac. Jer vamo radiš 2-3 posla, vamo ulažeš, obrneš novac, oni ti sačuvaju. Kad je prodaš, dobiješ gotov novac, nešto možeš da napraviš, kupiš neku priključnu mehanizaciju, obnoviš to malo, pače zemlje je sad skupo. Da. Tako da je tu gde smo, tako ono. Dobro, vi ste ostali bez dela zemlja, jel je prošao autoput? Pa jeste, otišlo nam je neki, nije mnogo, to je 60 ari, ali za nas je to ovde veliko, sad je 200 evra po aru kod nas, ovo da se kupi, a tad je bilo nekih 11.000 pre 7-8 godina. Kupio sam 40 ari na drugom mestu, jer nisam mogao više, pošto je bilo blizu moje parcele, sada idem dalje negde da kupim i to mi se ne isplati. Da. 4-5 km mora da putuješ. Naravno. Dobro, vi imate sreću da vam je sve tu što bi se reklo na puškomet, ali da li autoput možda doneo neku vama dobrobit? Pa trenutno za nas, ajde, kad negde krenemo da
da odeš kod rodbine, kod prijatelja, imamo tu, blizu nam je petlja, a da otaraš svoj negde proizvod, i to je malo lakše, bliže ti je ili da nabaviš nešto, u svakom slučaju dobro, jezda nam je prošao kroz plodan deo što nas hrani, ali ima i korist. Inače, vi ste jedno vreme odlazili na pijacu na Novi Beograd, šta je uticalo na to da prestanete? Pa, krenuli smo sa povrtarstvom. I sad, roditelji su bili stari, nisu mogli da rade, nas dvoje ne možemo sve da postignemo. Išli smo par godina na blok i rešili smo da malo bolja nam je para bila od povrtarstva, pa smo ostali da sirimo tu i da dajemo u mestu kod kuće i to je to. I kupci vam manje više dolaze ovde? Pa dolaze ljudi kući. Ovo imamo naše stalnog nakupca i dajemo ovako porodicama po 2-3 kila i to. Šta je sada na proleće na red došlo da se radi? Pa sada met, to povrtavstvo rasad je stigo. Još malo ko Bog da krećemo sa setvom kuruza i idemo dalje. Sada sam se setio jedne izuzetno važne stvari koje je zgodno da podvučemo, a to je, rekli ste mi kada smo malo pre razgovarali, kada smo pričali o svadbi koju ste nedavno pravili za 600 zvanica, da ste vi svu hranu koja se tamo služila proizveli sami. Pa jesmo, našu prasad, jagnjad, kupus naš, sve to suvo meso, sve smo mi, sve pića i usluge. Naravno. I to je još jedan pokazatelj da vi, bili mali ili veliki proizvođači, zapravo proizvodite hranu i u stanju ste da prehranite veći deo gradskog stanovništva. Pa jesmo, ali treba mnogo rada. Mnogo rada treba. Nije teško raditi kad znaš sigurno da možeš da prodaš, da plasiraš. Zdravo da odraniš, da odgajiš, da narod bude zadovoljan, kad te narod hvali, zove i zahvaljiva se, znaje da si uspeo. Ali to naravno su godine i godine rada. I za nas ovoga je 30 godina rada. Svakodnevnog, nema tu, radim 15 dana pa ću dva da odmorim, mi radimo 365 dana i sutra znamo šta treba da radimo. I ono što je možda loša stvar, a to je da vrlo retko odvojite vreme da odete negde na godišnji odmor. To nismo išli nikad, a možda ćemo otići ako nas posluži zdravlje, ali nismo ni željni, odemo kod prijatelja dan i to je to. Dobro, deca idu. Deca idu, oni su ipak, mi smo radili da bi oni mogli da odu, e sad naši su bili radili, ali nismo mi mogli da odemo i tako, idemo napred. Dobro, kad dođu sutra unuci, onda ćete vi imati više vremena, onda što bi se reklo smena generacija, deca preuzimaju pa oni nastavljaju. Pa da će Bog ovo da postanemo i baba i deda, tu je bliži se još malo, a deca neki idu napred, mi ćemo za njim.